jednom polako. Ovdje ovo. A ovom nogom naprijed, onda se pokrenete tako da vam zadnja noga ode ovako i ova unazad. Ako ste stajali ovako, pokrenete se zadnjom nogom cugijaši. Znači to je da se sklonite od ovog prvog poku. Znači ako se staja ovako, on ide lagano i ide po, ne ide po meni. Onda je ovo, ako se staja ovako, onda je ovo. To je prvi pokret. E sad, posle tog pokreta, kad uradite recimo ovo i partner uđe cuki da bode, vi morate da ovom zadnjom nogom odete ukoso unazad, ne unapred, ne, samo te cuki. Jer ako on ide cuki, a vi idete ovako napred, on će vas napustiti. Razumete, no? Znači, pogledajte, posle ovog prvog dela, kad ide cuki, ovo ide tamo, ovo ide tamo. Da li vidite, ja se sklanjam ukosu unazad. Još jedan dođi lagano ovo i ovo. Ovo i ovo, da li vidite. Ili, ako se staja ovako, ovo, ovo i sad opet dolazim u poziciju za ovo. Znači, to je kretanje dolgo, nemojte da idete u napred, nemojte da uredite ovo, pa ovo, ili ovo, pa ovo. Svaki put će vas napustiti. Znači, napravite mesta i čekajte. I on kad krene, onda idete dalje. Probajte, ajde. Posle ovoga, kada se sklonite u nazad i kad krene cuki, prvo vas ova ruka čuva od ozgo. Znači, dok ova noga ide u nazad, ova ruka čuva. Još jedan vrte. Ovo. Ovo. Ova ruka ga prva dodiruje. Druga ruka ide iza lakta. Znači, čak i ako ne uhvatim ništa šakama, i ako držim ovako, trebalo bi da on ne može da ide ni ka meni nožem, ni od mene nožem, a da ne može da ja savije ruku da povuče ruku u laktu ovako nazad. Znači, treba da uredite ovo, pogledajte, ovo, ovo. Znači, treba ga izvučete tamo gde je krenuo i da ga zadržite u ovoj poziciji. A u druga strana, gledajte. Ajde, prvo, postoji vaše usmerenje kroz partnera mnogo preko što krene na vas. Dalje, važan je ritam, šta to znači. Kad partner, da mi sam nože, kad partner koliko god brzo uradi ovakav pokret, uvek između ovakvog pokreta i cukija, kako bih rekao, postoji jedan mali i kratki vremenski razlog. Znači, koliko god on brzo uradi, mora da postoji ovo. Razumete, ali? To znači, morate da čekate. Šta to znači? Kad on zamah i ovo prođe, stani za to. Kad ovo prođe, preko što krene napred, koliko god brzo on to uradi, postoji jedan mali trenutak. Ako se vi pokrenete prerano, znači ako uradite ovako i ovako, on ne stigne da vas napadne kako treba. To je on kasnije, onda menja napad, naravno. To znači, morate da date iluziju da ste tu, da on može da zabode. Sad, da li vidite? Gde je to prošlo? I sad to uradim brzo, da? Da li vidite? Ova ruka ovde, ova uvrne malo na gore, tako da njegov glan sa nožem dođe gore. Evo, druga strana, gledajte. Da li vidite? Što se ljudi uglavnom skoncentrišu na stranu i na ruku koja drži nož. Međutim, nije samo ona opasna, razumete, jel? Ja ako krenem ovako, ja ću krenem ovako, na primjer. Mogu i to da uradim, razumete? Krenem ovako, pomašam se mi, krenem ovako. Što bi ga ja samo napadao rukom po kojoj imam nož?
krenem nogom, ne znam ja čim. Tako da nemojte samo da se skoncentrišete na ruku koja ima nož. A, to znači da je ako je zamahnuo nožem i kad dođete u ovu poziciju, ako je ušao cuki, ne vredi da stojite ovdje. I ako stojite ovdje, on će opet da vas udari tom drugom rukom. To znači, rekao sam, ovo uvrćete tako da dlan ide na gore, ova ruka, pošto je njegov tok ki, njegov ide tamo, ova ruka pomaže tok ovako, ova ruka pomaže tok ovako i moj kup pomaže tok ovako. Tako da je njegovo rame sa rukom koja može da me napadne daleko od mene. Znači, povedem ga tamo i povedem ga u kup. I sve vreme dok ga vodim u kup, da li vidite, ono je tamo. Nogama ne može da me napadne, noge trebaju za udanje, a ona ruka je daleko. Tako da hoću da probate sada ovo, gledajte. Ne vidite. Evo, greška je ako uradite ovako, gledajte. Znači, povedete partnera u krug napred i onda uradite ovo. Sada ponovo omogućavate da vas udari drugom rukom i naravno čak i nogama, recimo kolenom, zato što njegova kolena stoje pravo. Da bi dalje zadržali ovu celu stranu tamo i da bi bili bezbedni od nogu, moment pre nego što ćete da se provučete, znači odavde morate da vašim kolenima odete dole. Tada sve ovo ostane tamo. Znači, gledajte, kako ste, evo zato vidite, kako ste ovo zazmeli dole. Evo vidite, sad je sve tamo. Ja sam ostao ovdje na ovaj, u tom momentu već prolazim preko. Znači, morate kolenima da spustite partnera da bude u ovoj poziciji. Evo, tu je stvarno, gledajte. Gledajte, ovo vam je. Da vi budete ovdje, a ovo da bude tamo. Partnera da vidite. U momentu kada ovo ide, kad spuštate dole, ova ruka koja je bila iza lakta, tu u zoni kod tricepsa, ona odavde, znači dok ova druga ruka drži, ova odavde sklizne i uhvati partnerovu šaku za brid. Znači, tako da je partnerova šaka slobodna da se pomeri. Ne uhvatite ovako za zglob šake, jer ste onda imobilisali partnerovu šaku, treba vam sa sankio da šaka bude pokreta da bi mogla da uđe u polu. Znači, treba da uhvatite za brid i uhvatite onda ovako i deo noža. Znači, još jedan gledajte, ova ruka je bila tu u momentu dok je on išao pod centrifugalnu silu i kad odete dole, ova ruka od pre nego što uđete, da biste bili bezbedni od ove druge ruke, ova ruka sklizne i uhvati ovdje. I onda uđete. Znači, gledajte, znači još jedno, ovo ste zamjeli, dole, ova ruka ide dole, i sada, pošto ste išli dole, diže vas sila reakcije od podloge, i vas i partnera. U ovoj poziciji idete gore, vi odete daleko od partnera. Šta to znači na nas? Kad uradite ovo, provedete partnera, vi odete tamo. Da li razumete? Vi odete daleko, znači, razumete, vi dajete, pošto partnera vodite u neki kao polukrug, dajete mu centrifugalnu silu koja teži da vas odvoji od njega, to jest njega da odvoji od vas, jeste vi taj koji daje centrifugalnu silu. I zaboravljajući da se njegovo telo kreće, vi odavde odete tamo. I onda ostane rupa. Pa. Da ta rupa ne bi između vas ostala, morate da uradite pokret kao da ćete da zađete iza partnera. Znači iza partnera znači ovo, ovo, tamo. Još jedno, gledajte. Dole i odavde ne tamo, nego iza njegovih leđa. Tako da kad se okrenete, vi stojite uz partnera. Evo, druga strana skroz ovako, gledajte.
Morate tamo da odete, da li vidite gde ja idem. I kad se okrenem, ja sam uz njega. Ovo sad za sad nije bitno, objasnit ću vam prosto. Probajte. Najčešće vam partnerov lakat stoji u nekoj poziciji. Vezano za onu priču da morate da budete bezbedni u svakom delu tehnike, to jest po znacima navoda da ne postoji rupa u tehnici, vi taj lakat morate da namestite u poziciju koja je bezbedna za vas. Šta to znači? Ako njegov lakat ovako stoji u nazad, onda on bez problema može da dođe od napred. Ako njegov lakat stoji u napred, on bez problema može da dođe od nazad. Zbog toga u momentu provlačenja dok se dižete kolenima, morate da okrenete da lakat bode skroz gore u plafon, pravo gore u plafon. Znači, ovo uvrćete ka partneru i bodete u plafon. A vašim pozicijom, vaše zgoba držite tako da osa kroz njegovu podlakticu bude vertika. Tako da to sve lagano izgleda ovako. Da li ova ruka ovo drži i ovo drži sve gore u poziciji za sankio, pri čemu, ako vidite, samo se okreni, vrh noža gleda pored mene, ne gleda ovako mene. Razumete, no? Znači, ova donja ruka takođe uvrće, tegli i okreće poziciju da nož bude tamo. Evo još jedan lagan s druge strane. Do ove. Da li vidite poziciju? Da ću ga okrenem. Odavde je gore. Ova ruka drži sankio i bode gore. Ova druga ruka pomaže taj sankio ovako. Bridom, domalim i malim prstom treba da uradite ovakav pokret. Ovako i na dole. Znači ovako i na dole, tako da nož prođe ispod vaše podlaktice. Nije ovako pa ovamo pa zabodete sebi nož u venu. Razumete? Znači je ovako i na dole. Sve se to dešava dok ova ruka uvrće sankio, ova radi ovo. To je uzimanje noža, evo još jedno. Ova ruka uvrće sankio, ova uvrće i na ovaj način uzimate nož, tako da kad uzmete nož, vrh nože isečivo je od vas. To se dešava dok vaše noge idu gore-dole. Ako se sećate, momenat, drži ovo, momenat pre prolaza, okrenj se vide, je ovaj. Znači moja kolena su dole. I ja sad promenio sam ruke i ulazim iza njega. I u ovom momentu, kad sam ušao iza njega, dok se dižem ovako gore, dok se dižem gore, to moram da uzmem. Tako da u gornjoj poziciji sam ja već uzeo ovaj nož. Znači, gledajte, znači, prošao sam, bilo je dole, prošao sam, okrenuo sam se, još uvek su mi kolena savijene. I dok se dižem gore, ovo uzmem. Tako da u gornjoj poziciji nož sam uzeo, lakat bode u plafon, ja sam uz njega i držim sanke. Pravite. Ne vredi da krenete ovako gornjim delom tela i ovako da spustite ruku. Zato što neće se desiti ništa. Znači, u ovoj poziciji ne menjate odnos vaše ruke i gornjeg dela tela i prvo krenu vaše noge dole. Ali, još nisam spustio ruku. Krenule su noge i to je promenilo poziciju njegovog tela. Ali, i kad noge krenu i kad on krene dole, ruka samo produži. Znači, ne možete da uradite tako drugo. Ne možete odavde da uradite ovako. Već onda vam ostane ovako i onda opet može vas napadati. Znači, pokret je posle ovoga kolena, da li vidite, prema što ruka počne pada, kolena krenu, gore, kolena krenu i onda nastavi ruka. Sad vi, ako ne držite ovde dobro sankio, vi možete da držite odnos vaše ruke i gornjeg dela tela, ali sada kad vi krenete kolenima, njemu ruka menja poziciju. Znači, telo mu ostaje, a ruka mu menja poziciju. Vi morate, kada uhvatite taj sankio, da tako držite sankio, da njegova ruka ne menja poziciju, da moja ruka ne menja poziciju. I sve da ide dobro.
Da li? Ne, njegova ruka se ne ispravlja. Njegova ruka stoji u poziciji za sankiju i idemo dole. Znači još jedan gledajte, gore, dole i onda se samo doda ova ruka. Probajte. Dobro. Evo još jedno. Dole, gore, dole, gore, dole. Probajte. Ajde. Ruka je malo više zbog noža i parteru brzinom koju hoće napada. Onda promenite poziciju, stavite ovako.